Voljela bih da te jebem ponovo. Sad ću da te kresnem ovu lepu šumicu koja ti dupe kako dobro imaš. Kurvo jedna. Sad ću da te karam. Samo da ti vidim bulju. Pa ne mogu baš. Sad dobila sam menstruaciju sad, pa ne mogu baš. Nisam boleo kondom. Pa jebeš kondom, ali ne mogu. Kurvo jedna. Nećeš da se jebeš? Rekao htio da se jebeš. Cik, da promenim uložak, čekaj. Kurvo jedna, gledaj kako ima dobro tupe. Dva. Kurvo jedna. Ti ćeš da je menjaš ulazak, sad ću ti jebem od nazad. Dobro jebem. Kako kurva ima dobru bulju. Abe, šta je tebi? Samo te jebem. Abe, lepo drži kameru. Lepo ti bulja. Pisko jedna. Kako ti dobra bulja. Ne, nije tačno. Nego ti bi dobar kurac. Povelik malo i debel. Da. Ne mogu ti. Moj kurac. Nije mi to poširati. Kure, kura usrao se.